Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Teško je padati. Svi žele ostati na nogama i pobijediti. Ja sam Bog, kaže Isus, a ipak padam pod križem, nemoćan. Svi su gledali kako činim čudesa i divili mi se, a sada me gledaju u padu, prezrenog, poraženog, slabog. Imaj hrabrosti pasti i ne prikrivati svoj pad, nego ga priznati. Na zemlji ne možeš biti drugčiji. Tu si zato da umreš, da odeš odavde. Jer tko izgubi svoj život, naći će ga. Zašto se plašiš svojih padova? Zašto se bojiš gledati ljudima u oči kad si poražen? Kad drugi ispadaju pametniji od tebe? Zašto se bojiš ako te grijesi pritisnu? Ti se boriš da bi ispao dobar. Pogledaj, kad padaš, dolaziš k meni. Pad nije kraj. Zašto tako tragično gledaš na padove? Čemu sram? Pad je zato da mi postaneš bliži, da te podignem. Kad shvatiš da sam i ja pao, da ćeš u svojem padu ugledati moje lice i bit ćemo skupa pobjednici nad padovima i grijesima. Važno je samo da u padu ne ostaneš sam, već da dođeš k meni.